Jel rad leči neke stvari? Kako da ne. Ali samo u slučaju ako si našao, radiš i baviš se onime što ti zaista odgovara. Ja ujutro sad kad ustanem, prvo mi otvorim poštu i sedem odmah, otkucam nešto, uradim, ali pazi. Neko kaže, kako to ne mrzi? Ali čekaj, to mi je... Neko to isto uradi tako što upali radio, osluša dobro muziku. Ali meni je ovo zabava. Da odradim, da otkucam nešto, pregledam tekst od juče ili tako. I pisanje bude terapija nekad? Pa jeste, ali samo u slučaju, dakle, kao što imaš lekara, hirurga ne može da ne operiše.